Da, maltretirali su me jednu noć i da, ja sam otišao. I da, ja sam bio ponižen. I to je bilo nešto što je ostavilo traga na meni. Dakle, ne to maltretiranje, ne strah koji sam doživeo, ne to ne. Ali to poniženje koje sam osjetio tu noć i to poniženje koje mi se povremeno vraća u svesti kad pomislim na to je nešto što je zaista ostavilo neki trag. Duboko u meni, ja to naravno ne iskazujem, nisam sa tim koketirao, nisam od toga izvukao nikakvu korist, da. Nisam hteo, izdigao sam se iznad toga, jer znam da pripadam ljudima i da sam okružen ljudima koji se gnušaju takvih postupaka.